Draga moja, moram ti reći nešto pred sledeću temu. Kada sam bio mali i većinom su se dečaci odlučivali za građevinsku školu tada ili za Teslu. To su bile ono kao, gde ćeš kad nosi ili u Teslu idem ili u građevinsku. Neki smo i pogrešili, ali možda i nismo. Da, ovaj si napravio, ovaj prvi izbor danas bi bio ne voditelj, nego gost. Da bi gost bio danas, da. Slavio bi vek svoje škole. Tačno tako. Vek građevinsko-tehničke škole Branko Žeže slavimo danas u Šerenici sa našim dragim gostima. Aleksandra Kićević, direktor, Ljiljana Mihajlović, profesorka arhitektonske grupe i urednica i tvorac jedne divne monografije, pa ćemo zajedno iz veka u vek, Ljiljo, i sa vama. I oni na kojima ostaje budućnost, Stefana Docić i Nemanja Gajić, učenici, dobar dan i vama i srećan i vama ovaj veliki jubilej i praznik. Direktore, duga istorija i najstarija, u stvari srednja škola građevinskog esnafa kod nas, još od 1924. kralja Aleksandra Karađorđevića. Pa šta je sve stalo u tu bogatu riznicu? Dakle, da, škola je osnovana još 1924. godine za vreme kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca. I evo u ovoj 2024. jubilej, 100 godina postojanja, mnogo školovanih učenika, tehničara. Imali smo svečanu akademiju, odnosno centralna proslava je bila u Zvezdara teatru 14. marta. 14. mart je inače dan naše škole, dan rođenja Branka Žeželja, po kome nosimo ime. I bile onako baš svečano i veličanstveno. Veoma smo zadovoljni, imali smo divne goste, divan program, naše bivše profesore koji su došli, bivše učenike. Ne znam, recimo, pomenuću samo Zdravka Šotru, koji je našu školu završio od 48. do 52. On je bio takođe naš gost i onako baš je bilo lepo i veličanstveno. Emotivno, sigurno. Jeste, naravno. Prisećenju tih 100 godina. Jeste, susret generacija. E, a kako posle 100 godina izgleda građevinsko-tehnička škola? Koliko ima đaka? Da. Šta se sve izučava kod vas? Jer rekao sam te predrasude. Sad vidimo i Stefanu ovdje, jednu devojčicu. S čim kažu, neka devojka ide u građevinsku, gde ćeš ti u ateše? Ne ateše, nego... Da, i gde ćeš ti u... Tamo su ti sve dečaci. Da, ovako, dakle, škola u ovom trenutku ima nešto preko 400 učenika i dva profila, dva obrazno četvorogodišnje profila. Jedan se zove građevinski tehničar i drugi je arhitektonski tehničar. Dakle, to su profili koji su slični, ali postoji razlike. Dakle, dok se građevinski tehničar bavi organizacijom građenja i tim delom vezano za građevinu, arhitektonski je više upućen na interijere i na crtanje i tako dalje. Dakle, dva smera koja su onako preklapaju i nekako čine život naše škole. Tu su nam učenici, recimo, konkretno iz arhitektonskog smera. Imamo i, kažem, i građevinske tehničare. Naši učenici nakon završetka često upisuju građevinu, arhitekturu i neke druge fakultete, zapošljavaju se. Dakle, mislim da je ova struka koja je izuzetno perspektivna i čini mi se da daje jednu kreativnost kasnije u radu. Imamo i takođe učenike koji ne da upisuju samo tehničke fakultete, nego recimo imamo one koji upisuju umetničke fakultete i neke druge, ne znam. Odatle pravi škola. Jeste. I devojaka ima, da ne bude zabluda. Da, devojaka ima negde, da. To je porast, ja mislim. Jeste. Negde, čim se kaže taj prefiks nešto je građevinsko, to znači da su tu neki dečaci. Dakle, škola, otprilike, ako govorimo o polnoj strukturi, dakle, negde 60% su dečaci, oko 40% su devojčice. Dakle, ima puno devojčica. I one se bave strukom. Mi recimo imamo sad republičko takmičenje u maju gde će se okupiti svi najbolji učenici u našoj struci, dakle građevina, arhitektura i geodezija. Nas predstavlja 6 učenika, 3 devojčice, 3 dečaka, tako da će biti veličanstveno. To je inače u Kragujevcu, eto, da najavimo i taj događaj. Ljiljo, iz veka u vek i jedna divna monografija, koliko je u stvari bilo teško sve ove blistave momente i događaje staviti u korice jedne knjige koja pa nije laka, moram da priznam. Teško štivo, građevinsko teško štivo. Teška građevina. Teško štivo, pa da vam kažem, nije bilo teško, bilo je veliko zadovoljstvo u stvari raditi ovo. I moram samo da napomenem da je ova naša monografija nastala na arhivima prethodne monografije koja je rađena za 75 godina, tako da moram da ovom prilikom zahvalim kolegama prethodnim koji su nam ostavili... Koji su udali temelj. Jeste, koji su... A mi smo obogatili za 25 godina narednih, ali moram da kažem da smo je obogatili za značajnim sadržajima. Mi smo sada, za razliku od prethodne, izvukli naše
bivše profesore koji su bili izuzetno poznati u svetu građevinarstva, profesori sa fakulteta, počevši od, moram da napomenem, tvorca naše škole. I da ne bude samo da je građevinska tehnička škola u pitanju, nego to je bila državna tehnička škola, to je profesor Josip, arhitekta Josip Bukavac. Znači, on je tvorac i osnivač državne tehničke škole, gde su za početak bila četiri smera, i mašinski, elektrotehnički, arhitektonski i građevinski. Kako smo rasli, je li tako, tako je svaka škola dobila svoje mesto. I dobar deo monografije zaista negde vučemo kao zajedničku bazu sa sve četiri škole. Ali eto, vremenom građevinska tehnička škola je zaista u jednom trenutku bila i najveći centar u Srbiji. Bili smo građevinski tehnički centar gde smo obrazovali i arhitektonski odsek i niske gradnje. Da. I imali smo zanatski smer. Umeđu vremenu se to u nekom trenutku opodelilo, tako da, ali dobrih jedno deseta godina smo bili najveći centar. U korak s vremenom uvek. I moram da kažem da smo je obogatili jednim značajnim tekstom o našem akademiku Branku Žeželju. Sa ponosom nosimo to ime. Naša koleginica Tanja Jotić je zaista priredila divan tekst, autorski. Moje je bilo samo da to sve složim i da napravim ovako lepu monografiju. I kolegama i koleginicama se zahvaljujem ovom prilikom. Ovo je zaista jedan timski rad. Ja sad stojim ispred svih njih da... Pozdravljamo ceo kolektiv. Da, treba zaista pozdraviti. Evo, upravo smo videli sad na snimku da imaju i slobodne aktivnosti, tako bih rekao, i fudbal i košarku. Ali neko se ovde bavi košarkom. Evo ga, jedan košarkač. Jasno. Nemanja, da. Koja godina? Treća godina. Treća godina, koji smer? Arhitektonski. Znači, ovo je profesorka jeste. Grupe. Razredna, da. Razredna? Dobro, razredna. Pazi šta pričaš. Jeste. Ja sam krenuo da date še jednog dana, nisam znamo stigao, to je tužna priča, ova vaša je veselija. Zašto si se odlučio? Pa ne znam, čuo sam dobro o školi, moj deda je isto pohađao ovu školu i... Samo tako. Samo to je bilo? Da. Dobro. A košarka? Ide dobro. Igraš? Igram. Neki klub? Da. Koji? Beovuk. Beovuk, apa. Da. Pozicija? Play. Dobro. Bravo za play. I za školu kad treba, tako? Pa, da. Stefana, takođe treća godina. Tako je, da. Otkud? Otkud? Evo, predstavnica devojčica iz građevinsko-tehničke škole. Pa, zavolela sam tehničko crtanje u osnovnoj školi i želela sam da probam pa šta bude i stvarno mi se svidelo u ovoj školi. Bravo, planovi za dalje. Da, upišem fakultet, pa ćemo videti dalje. Nemanja? Isto. Takođe. Da. Idemo dalje, pa moramo. Tako je. Dobro. Jer ideš za školu na takmičenjima? Igram. Molim da ga pustite neki put. Aleksandra, najlepša pozivnica pred još jedan upisni rok. Tako je. Jeste, dakle, predstoji novi upisni rok. Dakle, novi srednjoškolci nam dolaze, odnosno svršeni osnovci. Mi očekujemo da upišemo još kvalitetniju novu generaciju građevinskih i arhitektonskih tehničara. Očekujemo da sada izađe konkurs negde tokom aprila. Početkom jula je upis. I malo pre da se nadovežem na ovo što ste vi rekli vezano za građevinu. Građevinu obično posmatraju kao da je to malo eto zanat koji je, odnosno struka koja je negde na gradilištu pa je vezana za muškarci. Inače, građevina je onako jedna izuzetno široka delatnost koja obuhvata od građevinskog inženjera ili arhitekte koji pravi projekat, pa onog koji statički određuje zgradu, pa ne znam, pravi se plan, pa crtež, pa onda ide izvođenje, pa nadzor. A tu su uključeni građevinski tehničari i arhitektonski koji vode gradilište, pa na kraju, i naravno tu su izvođači i majstori razni. Jeste, milion je. Dakle, jedan široki opseg u toj struci građevine koji znači u stvari tu struku, a ne samo sam izvođač. Izvođači su na kraju. Deco, hvala vam što ste bili danas sa nama i treća ste godine. Izdržite još godinu dana, pa onda dalje. I da nam javite kad upišete fakultete. Samo hrabro. Hvala vam. Hvala puno, direktor. Hvala vam. Evo još jednom pozdravljamo ceo vaš tim i sve vaše kolege. Srećnih prvih 100 godina. Prenećemo. Srećan jubilej. Hvala vam.